Ovako izgleda procedura za dobijenje ID broja za aplikaciju e-Agrar. Milojko Stojković iz sela Dudulajce bavi se poljoprivredom više od dve decenije. Iako ima 70 godina, aplikacijom je vrlo brzo ovladao i kaže da je sada sve bolje i praktičnije. Ovo je novina, treba se otvoriti aplikacija, onda posle se to koristi, šta drugo da vam kažem. Ja prvi put dolazim. A jel ste upoznati vi bili do sad sa nekim vidom aplikacija? Jeste rukovali ranije ovim pametnim telefonima i uređajima? Ne, ovo prvi put sad. Jel će vam biti teško? Kako ćete, jel mislite da ćete moći da se snađete? Mogu. Već su mi objasnili ovdje ovi stručnjaci. Da bi se savladala aplikacija, potrebno je svega 5 minuta, priča deka Milojko. Dosta lako. Dosta lakše i prosto. Samo da zna čovjek da rukuje telefonom i onda nema da čeka red, tamo nema ništa. I koliko je to treba za čoveka koji se nikad ranije nije susretao sa tim pametnim uređajima i telefonima? Koliko vremena treba da bi... Pa po meni 5 minuta. Znači, ništa nije teško zapravo? Nije. Direktor Poljoprivredno-savjetodavno stručne službe Niš, Srećko Vukašinović, podsjeća sve poljoprivrednike da bez e-Agrar aplikacije neće moći da ostvare prava na subvencije. Svi koji budu registrovani na e-Agrar će moći da koriste subvencije, znači to je jedna nova platforma koja će zameniti i bukvalno povući bazu iz uprave za trezor i svako ko bude korisnik i ko bude prijavljen na e-Agrar moći će da koristi subvencije. Ostali neće biti vidljivi. U Ministarstvu poljoprivrede očekuju da preko novog sistema čak 450.000 poljoprivrednih gazdinstava pređe na digitalno vođenje posla.